Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Ako ovo uradite 1. januara, pratit će vas nesreća. Srbiji oprez, širom otvorite oči. U Srbiji je dosta verovanja i običaja kojih se ljudi pridržavaju. Bliže nam se praznici, Nova godina kuca na vrata, a vi u nastavku poslušajte šta valja raditi za 1. januar. Verovanja za 1. januar. Ne bi trebalo da iznosite iz kuće ništa 1. januara. To znači bukvalno ništa, pa čak ni đubre. Prvog dana nove godine ne bi trebalo da perete veše ili sudove. Ovo, kaže, simboliše da će u narednoj godini neko nestati iz kuće. Trebalo bi da pazite da nešto ne polomite 1. januara, jer se to smatra lošim znakom. Isto tako izbegavajte plakanje, jer se veruje da će vas onda pratiti tokom cele godine nesreća. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.